kojom želim opet da naglasim nekoliko činjenica, a to je značaj prevencije i značaj preventivnih pregleda. Država jednostavno želi da istakne značaj ovih pregleda i prevencije uopšte na generalno zdravlje. I to uvek pominjemo i uvek ističemo i to je potrebno uvek da se kaže. Mnogo je efikasnije prevenirati nego lečiti terminalna stanja za bilo koju bolest. Druga činjenica koja je očigledna i koja će možda proći ovako manje primećena, to je da mi preventivne preglede radimo sada zajedno sa domom zdravlja. I to je mnogo dobra stvar, jer zajedničkim snagama ujedinjeni možemo da ponudimo i bolji kvalitet usluge i veći broj usluga. Tako da ja se nadam da će ova dobra praksa biti ustaljena i nadalje i da mi nastupamo zajednički, jer uvek zajedno možemo da učinimo više i bolje nego pojedinačno. Što se ostatka programa za nedelju tiče, doktorka je vrlo lepo objasnila preventivne preglede koji se planiraju u dečjoj populaciji i to neću ja da ponavljam. U opštoj bolnici biće organizovani pulmološki pregledi. Gledat će specijalisti pneumofiziologije. Radit će se snimak pluća i srca i to otprilike na sledeći način. Za sve pušače koji imaju više od 50 godina i duži pušački staž od 30 godina bit će obavezna grafija pluća, a za ostale pacijente po indikaciji lekara koji bude pregledan. Pored pulmološkog pregleda planiraju se i pregledi laboratorijskih analiza. Opet je štitna žlezda u fokusu i to nije slučajno, jer imamo porast oboljevanja štitne žlezde. Tako da radit će se TSH, T3 i T4. Radit će se PSA za muškarce i krvna slika. Laboratorijske preglede sada radimo na Keju. Laboratorije Kej će raditi, znači, ove analize. Rezultati neće biti izdavani istog dana, jer sada je malo kompleksnija priča, tako da će rezultati biti izdavani naknadno i pacijenti će biti obavešteni o tome. Obično se to radi ovde kod nas u bolnici, u upisnoj službi je najoptimalnije mesto da se ti rezultati izdaju, ali bit će obavešteni naknadno o tome. Gde se uoče patološki rezultati, pacijenti će biti pozvani da se upute odgovarajućim specijalisti da bi se ti problemi procesuirali i rešavali.